Žene mogu da glume, daj mi vilu, ne znam nija šta, ali ipak je taj seks nešto posebno. Dobro. Kad smo kod te teme, ja sam čuo da ste... Seks čuda pravi. Pa znam, kod vas je napravo 50 djece, je li tako? Tako je. Dobro. Pa ja sam baš legenda što nisam 50 djece. To ne znam, ima liku 50 djece. Čula sam, odnosno pročitala sam vaš jedan intervju u novinama gdje ste rekli da ste aktivni seksualno 15 puta dnevno. Je li to moguće? 1000%. Ja moram doktoru da idem, ja ne znam šta mi je. Ja ne znam šta mi je. Jednu deset puta, zato i ostavljam. Ne mogu više od 10 puta, šta je tu? U mene dijete kaže, babo, ja ne mogu više od 2 puta. Šta će ja reku? More babu, daj, babu more, ja mogu 10 do 15 puta. Vjerujte, ja ne znam šta mi je. Pa je li istad sa 57 godina tako? Istad sam aktivan. Zato kažem, moram doktoru da vidim šta je sa mnom. Morat ćete. Recite mi, evo sad ste rekli da ste ih ostavljali žene upravo zbog toga. Je li bilo još nekih razloga što ste se rastavljali tih žena? Jesu vam dosadila, je li ljubav prestala? Zašto ste se rastajali? Pa nisu mi dosadili, gdje mora žena dosaditi? Pa što ste... onda rastajaju. Ama, znaš kako je tu? Žene su ko žene? Žena ljubomornjerna na drugu, ako ne spavam sa ovom, ono zna, jer toga najviše. Onda ja se zaljubim, dođem u kafani, ona, ja svira, ona moja pivaca, kaže, ja tebe volim. Pa kad me voliš, aj, udaje se za mene. I ona se uda, tako, pivaca, ta. I tako, ja sam volio moju staru ljubav, da ne bi nju ponizio, eto, ženio sam ovu drugu. I tako to, da sam uvijek imao po 2-3 žene. Pa jeste li sve jednako voljeli? Pa voljio sam sve 3. I znao sam i popijet imat će. I sve volite tako? Ma volim, pa žene su čuda, ja vam kažem. Je li postoji neka koja je zauzela nekakvo posebno mjesto u vašem srcu, koju ste najviše voljeli? Pa volio sam ovu Džemilu najviše. Ajde, pokažite nam i da vidimo tu ženu što je svoju.